Danijelo Davidov Kester, novinar dnevnog lista Politika koja se bavi temama zdravstva već niz godina i to na veoma visokom nivou, što ćete čuti kada bude osoba koja će moderirati ove seminare, to je kolega Stefan Mičić, koji vodi sekretarijat Centra za bioetičke studije i koji je mladi, koji je doktorant na filozofskom fakultetu i koji je bio na studijskom boravku nedavno 6 mjeseci na Harvardu. On će izneti Danijelinu biografiju i posle onda bi pozvao Danijelu da pređe na svoj izlag. Eto tako, tako da Stefan sada prvo dobije reč. Izlag. Hvala. Danijela Davidov Kesar, novinar dnevnog lista Politika od 2004. godine, završila je fakultet političkih nauka i medicinskog novinarstva. Već 11 godina bavi se temama iz oblasti medicine, zdravstvene zaštite i javnog zdravlja. Promotor je kampanje Produži život, čiji je cilj promocija važnosti donorstva organa i značaja oblasti transplantacione medicine. Jedna je od ključnih promotera i kreatora programa Festivala zdravlja u Beogradu, manifestacija koja je sada održana 13 puta. Po pozivu je više puta držala predavanje na temu zdravog života u domovima zdravlja, na zdravstvenim manifestacijama, promocijanog njega. Godine 2013. je jedina od novinara održala predavanje u Srpskoj akademiji nauke i umjetnosti u Novom Sadu na temu savremene ishrana, izazovi, nedoumice, obmane i strahovi, čije je objavljeno, što je objavljeno u, i u zborniku Sama. Čest je gost na medicinskim kongresima širom sveta. Prisustvovala je prvom globalnom samitu o raku grlića maternice u Parizu, najvećem evropskom onkološkom kongresu u Istanbulu, međunarodnoj konferenciji o značaju joda i u Valeriju, kongresu interne medicine u Igalu, konvenciji o borbi protiv pušenja u Podgorici, obilasku zdravstvenih ustanova i prirodnih potencijala u Kopenhagu. Bila je 2011. u delegaciji Ministarstva zdravlja u poseti organizaciji Eurotransplant u Leidenu. Prisustvovala je kongresu o zdravlju u Srbiji 2015. godine u Granadi, međunarodnoj konferenciji o zasledivačima i zdravom načinu života 2014. u Briselu, edukacija o zgradnji bolnica u Beču i Gracu 2009. godine, obilasku bolnica u Turskoj 2010. i 2012. godine, kao i kardiohiruškim intervencijama u Ženevi 2011. godine. Učestvovala je u brojnim humanitarnim akcijama. Pre dve godine dobila je nagradu VMA za izveštavanje. Ja sad dajem reč. Hvala. Zahvaljujem profesoru Bojanu Rakiću i profesorki Mimi Fazlagić što su me pozvali da budem deo današnjeg predavanja upravo od ovom institutu, koga smatram zaista veoma značajnim. I radujem se što sam eto započela saradnju sa Centrom za bioetičke studije i što smo deo takođe jednog etičkog komiteta koji će se baviti retkim bolestima. U narednom periodu ćete sigurno dosta toga o tome čuti, jer upravo je formirana ta tek komisija i prave rezultate ćemo imati tek kroz neko vreme. Što se tiče moje biografije, Stefan je sve lepo pročitao. Pre nego što sam počela da radim u politici, radila sam takođe, bavila sam se takođe novinarstvom, radila sam u nekim lokalnim medijima, nije politika bila moj prvi posao, radila sam takođe i, da kažem, kao PR u domovima zdravlja i u jednom institutu. Dakle, imam iza sebe, da kažem, zavidnu karijeru kada je reč o samoj oblasti PR-a, jer smatram da eto za neko vreme, za nekoliko godina koliko sam se time bavila, da sam ustanove koje su me pozvali da im pomogne, gde sam imala jednu savjetodavnu ulogu, značajno doprinelo da podignu nivo svog rada i da se bolje pozicioniraju u Beogradu. Osim ovoga, zaista je širok taj spektar nekih priznanja, nagrada koje sam dobila za samo iste povode VMR. U principu, ne možete nekog da izostavite, da se neko drugi ne uvredi i onda, u principu, svake godine, zavisno od institucije do institucije, novinari koji se bave ovom oblašću dobijaju priliku da dobiju neke nagrade, zavisno od toga koja ustanova proceni da ste doprinuli, da ste zapravo dali najbolji i najveći značaj oblasti kojima se oni bave. Kada je reč o oblasti transplantacije, od samog početka, od samog starta, sam se priključila kampanji Produži život,
radi promocije upravo transplantacione medicine i potpisala donorsku karticu. Snimili smo čak i spotove za tu kampanju, to se dan danas vrti na televizijama, gde i naravno održali niz tribina, okruglih stolova, mnogo toga smo uradili kada je reč o toj kampanji. Ja sam se nekako uvek trudila i da politiku više uključim u neke zdravstvene akcije, zdravstvene događaje, da malo sa obe strane se posvetim i čitaocima, a i novinari koji rade sa mnom, moje kolege, malo više shvate oblast medicine. Tako da smo organizovali jedan, da kažem, recimo na primer zdravstveni kutak koji je bilo jedno cijelog leta na Adi Ciganliji, gde smo najveće stručnjake uspeli da dovedemo i da radimo neku vrstu besplatnih pregleda i tako dalje, tako da je ta akcija bila veliki bum. Puno toga, jer sam ja jedan od ovih novinara, to ćete vidjeti u prezentaciji, gde smatram zaista da novinarstvo ima tu ulogu koju vi svakako i kroz čitanje novine ili kroz gledanje televizije, kroz slušanje radio stanica, shvatate tu obrazovnu ulogu i to je to izveštavanje o raznim temama, ali ja se zalažem za to da novinarstvo mora da ima i tu neku edukativnu ulogu i da tim nekim približavanjem upravo i ovakvih tema jednoj opštoj javnosti možete dosta da doprinesete kako bi se to nekako čulo što većem broju domova i kako bi se ta neka oblast poput bioetike što više razvila. Eto, to je neki uvod. Tema da moja današnja bioetički osvešćeno novinarstvo. Mnogi ljudi, mnogi stručnjaci iz različitih oblasti često ne shvataju značaj novinara i imaju onaj stav zašto će nam novinari, oni nam uopšte nisu potrebni, zvaćamo ih samo onda kada nam zatrebaju. Ne, nekako ja, obratit ćemo im se samo kad imamo baš nešto bitno ili ako odlučimo da zataškamo neku stvar. To je potpuno jedan pogrešan stav. Gde god bili, čime god da se bavite u životu i ako budete na tim nekim funkcijama gde ćete imati neki kontakt sa novinarima, uvek morate da imate na umu da od novinara ne treba bežati i da od novinara ništa ne treba skrivati, jer apsolutno onaj ko želi i ko se zainati, otkriće i čačkaće sve one stvari koje ste možda želeli da stavite pod tepih. Važnost novinarstva je posebno u današnje vreme i u eri interneta, moram da kažem, sve prisutnijeg, veoma značajna, jer su novinari ti koji su bitni činioci za prenošenje ključnih poruka iz raznih sfera, a takođe i iz oblasti bioetike. Upravo u poslednjih nekoliko godina je došlo do jednog buma i do jednog sve većeg interesovanja, zaista da usledilo je taj brz razvoj bioetike i upravo je razvijena ova nova grana, bioetičke osvešćeno novinarstvo, za koje smatram da će tek u budućnosti imati veliku ulogu. Na ovim prostorima se dosta priča u poslednje vreme o tome, ali budućnost tek donosi pravi proboj bioetike u Srbiji. Novinari su oni, znači ključni ti činioci, koji su pokrenuli zaista veoma važno bioetička pitanja u svetu i u taj sam neki centar zbivanja, bioetiku koja je možda nekad bila skrajnuta, sada su stavili u prvi plan, odnosno u centar zbivanja. Tako da su se mnoge stvari pokrenule i mnoge stvari su se rasvetlile za koje do tada ljudi nisu znali. Ono što je kod nas neophodno, mislim na Srbiju, to je ta neka neophodna edukacija novinara. Mi malo nadovezujem se i na ovu priču, što smo malo pre govorili, dakle da kod nas nekako ljudi nemaju neki običaj da često idu na neke seminare, da se obrazuju i tako dalje. Ali, drugo je ako vi pratite neku oblast u kojoj nema nekih velikih pomaka, gde je decenijama nešto sve isto jednostavno, gde se radi po nekim pravilima, postulatima i gde nema puno nekih značajnih tehnoloških i medicinskih i ne znam kakvih pomaka. I onda je tim novinarima koji se bave tim oblastima nekako lakše, oni su se već negde ušemili, već znaju šta rade, tu nema nekih velikih odstupanja. Kada je reč o ovoj oblasti, tu zaista ima pomaka, iz dana u dan, iz minuta u minut se razvijaju neke nove teme, iskaču neka nova saznanja i zbog toga je neophodna edukacija
edukacija novinara i to pre svega onih novinara koji se bave oblašću upravo zdravstva i nauke, jer to je onaj spoj koji nekako treba obuhvatiti za obavljanje upravo izveštavanja iz oblasti bioetike. I ono što je veoma važno, treba nekako proceniti senzibilitet novinara koji će pratiti tu oblast. Jer, znate kako, i mi kada dođemo u redakciju, kad sam počela se baviti novinarstvom, nikad ne znate čime ćete se baviti i šta će biti vaš sektor. Evo, recimo, ja kao mlad novinar, posle srednje škole, meni je bila životna želja da se bavim sportskim novinarstvom. Otišla sam u oblast medicine. Tako da je potpuno nešto što nekome deluje nespojivo i zato i kažem da nikad ne znate, jer urednici nekako prepoznaju taj senzibilitet u vama i procenjuju koji ćete sektor dobiti i čime ćete se baviti. Nekad je to pogrešno, jer se nekako vremenom utvrdi da taj novinar možda nije za tu oblast da na neki način u to ne odgovara, ali s druge strane, u velikom broju slučajeva su njihove procene bile dobre, jer novinari koji rade tu određenu oblast jako dugo ostaju na tim poslovima, mada nekad treba i menjati sektore da ne dođe do zasićenja, posle nekog vremena zaista možda treba pridodati još neki sektor, osim ovog usavršavanja, da bi čisto imali malo drugačiji kontakt sa nekom realnošću i sa nekim drugim oblastima. Ovo sam već rekla u samom startu, da mislim da je zaista uloga medija ta informativna, ali edukativna, i stvarno smatram da novinari moraju da malo više i ozbiljnije se posvete ovim temama, možda organizacija Vojnje ovo dobro rekao i seminara, možda se pozove novinari da prisustuju tim seminarima, da malo nešto novo zaključa. Znate zašto vam to kažem? Jer ja dok sam spremala moju prezentaciju, nekako je protekla nedelja bila veoma burna, održava se festival zdravlja, imali smo veliki broj obaveza na poslu i tako dalje. Kako sam pripremala prezentaciju, moje kolege su tu negde bile i ja sam im rekla, ajde da pogledajte da vidite da li vam je jasno. Oni su se svi do i pre toga, kada sam im rekla bioetika, niko nije znao zapravo, znači novinari, intelektualci, nisu znali šta to znači. A onda kad su pogledali, onda su rekli, aha, kako je ovo zanimljivo, baš nas ovo zanima. Tako da zbog toga smatram da novinari možda i nisu sasvim dovoljno svesni koliko je ovo široka jedna oblast koja može njima da otvori mnogo gledišta i proširi vidike i da bi sigurno mnogi od njih bili zainteresovani da se još više uključe kada je reč o izveštavanju toga oblasti. Jer zaista mislim da u javnosti još nije dovoljno, dovoljan način razvijena svest o važnosti bioetike. Najčešće teme kod nas u medijima koje su obrađivane su abortus, vantelesna oplodnja, retke bolesti, moralno odgovorno ponašanje lekara, presađivanje organa. Nekako su se ove teme, čini mi se, najviše izdvojile i o tome su mediji najviše izveštavali, naravno, iz različitih nekih uglova. Koje su to bile dileme, gde su se mediji najviše nekako fokusirali? Na prvom mestu i prvom i drugom tu je negde za ili protiv eutanazije i tu je bilo dosta polemika, zavisno od lekara i zavisno od filozofa, od drugih stručnjaka koji su bili uključeni, tako se i pozicionirala ova tema. Neki su bili za, naravno davali su svoje argumente, oni koji su bili protiv davali su svoje argumente. Meni je tad, recimo, kad sam sve vreme radila tu temu, bio zanimljiv stav čak Lekarske komore Srbije, koje se, to je bilo pre nekoliko godina, koje čak smatralo da kod nas treba da se ugledu neke druge zemlje koje su već pokušale da nekako tu eutanaziju uvedu u zakonski okvir, da bi to trebalo i kod nas biti. Što je za mene bio onako jedan pomak da eto, komora, sada naravno o tome se više i ne priča, ali tada, pre nekoliko godina, eto jedna tema koja je bila možda, moram da kažem, tabu, da se nije puno o tome pričalo, da ipak su se i medicinari, a i drugi stručnjaci pozicionirali i rekli svoje stavove. Takođe, tu su istine i zablude transplantacije organa. Ja ne mogu da vam objasnim čega sam se ja sve naslušala na svim tim tribinama, okruglim stolovima i tako dalje. Jedan od najvećih zabluda da vi ljude ne možete da ubedite da njima niko neće da otima organe, da niko neće da vas ubije na ulici ako potpišete donorske kartice, da niko neće da vam isključi aparat ako se slučajno nađete u stanju moždane smrti. Potpuno ljudima nije imali isto veću ikonu i moždanu smrt i tako dalje. Tako da zaista su prošle godine dok malo mediji nisu, ako mogu da kažem, dosta rasvetljili upravo neke od najčešćih zabluda koje su vladale.
u medijima i pojasnili zapravo šta je istina, koliko ljudi mora da bude u jednom timu da bi se obavila jedna transplantacija, kako izgleda, šta je moždana smrt, koji parametri moraju tu da budu, da kažem, potpuno pokriveni da bi se uopšte mogla obaviti transplantacija. Tako da, čak i kada sam bila u Leidenu, bili smo u sedištu Eurotransplanta, oni su nam tačno pokazali po kom principu oni rade, mi smo to preneli, sam bila u toj delegaciji Ministarstva zdravlja, kako to izgleda tamo i da bi takav neki sličan model, naravno, trebalo primeniti i kod nas, jer je sve mnogo transparentnije. Ja mislim da čak i ove zablude za koje sam vam malo pre rekla, da sada više nisu toliko aktuelne, koliko vlade i dalje nepoverenje u zdravstveni sistem u Srbiji i da možda i oni koji bi donirali organe, koji bi potpisali kartice, malo zaziru da li je kod nas sve transparentno. Tako da možda ako dođe do tog potpisivanja ugovora Srbije sa Eurotransplantom, da će doći do dosta nekog većeg poboljšanja i svesti kod naših ljudi i da će možda u većoj meri prihvatiti ovu oblast transplantacije organa, a samim tim i donošenje novog zakona, kao možda ste to i čuli u medijima, u toku je formiranje jednog predloga zakona o transplantaciji organa, da smo svi faktički i svi građani Srbije donore, osim ako to izričito ne odbijemo, odnosno ako recimo ne odemo u SUP ili ne znam, kod izabranog lekara, vidjet će se još to kako će se organizovati, da se potpiše da vi ne želite izričito odbijate, dakle da smo, jer će na taj način jedino doći do povećanja broja donora. Takođe, tu su i te neke etičke dileme oko vantelesne oplodnje i donacije polnih ćelija. Tu su zaista bile dosta velike diskusije, to i profesorka Mima verovatno zna mnogo iz svog posla, žene i muževi kada dođu, koje su neke njihove najčešće dileme i tako dalje. Tu je baš povezano i sa ovom sledećom temom koja je bila i dilema, da li smo kao društvo sazreli za surogat majčinstvo. Nekako ljudi smatraju, drugačije to doživljavaju, mi smo i u redakciji imali jednu polemiku gde su se, bukvalno redakcija se potpuno podelila u dva tabora, jedni koji su se zalagali, koji su smatrali da da, treba pomoći parovima koji ne mogu da prirodni putem dobiju dete i da je sasvim okej da idu na upravo taj postupak vantelesne oplodnje gde će im pomoći donacija polnih ćelija, a s druge strane su oni koji smatruju ne, to je katastrofa, otkud ti znaš čiji su ti geni, ne želim ipak da moje dete nosi gene, ne znam, nekog Danca ili Grka ili već kako. Kod nas u Srbiji je zakonski to rješeno tako da do sada još građanski zakonik nije usvojen, to je još u javnoj raspravi. Građanski zakonik, predlog zakona zapravo predviđa uvođenje upravo institucije surogat majčinstva, s tim da se ne bi dozvolila nadoknada za žene koje prihvate da budu surogat majke. E, tu je taj neki možda i etički aspekt dosta bitan, kako će se znati zapravo da li neka žena nije uzela para od određenog para da je bila surogat majke ili jeste. Takođe, evo i na malo pređašnju temu, samo da se radi za transplantaciju organa, ako živi donor, odnosno ako neko želi da donira organ nekoj bliskoj osobi, tu je takođe bilo dosta etičkih dilema da li prihvatiti ili ne, zato i postoje ti neki etički komiteti pri zdravstvenim ustanovama gde se donose odluke da li to može da se prihvati ili ne. Recimo, imali su slučaj nedavno žena koja se udala za dosta starijeg muškarca, znači jedno 50 godina